Ni slika se uzjogunila. Marija Kulić je otkrila da je primetila pogled Ane Ćurčić ka Zvezdanu Slavniću, pa je usudila Anđelu Đurić zbog emocije prema njemu. Pričala bih o situaciju koju sam videla. Sedala sam na garnituri, sedeli su Zvezdan i Maja, ležao je Dragić, pa Ana Ćurčić, pa ja. Kažem Jani da sam bolesna i da pređe na sivu, ako je zdravo da se ne razboli, ona kaže, ne ovdje ću, rekla je Marija. Sela bih tamo, ali Anđela sedala tamo, rekla je Ana. Videla sam da se Zvezdan i Ana gledaju smeškaju i rekla sam to Maji. Po onome što sam videla, pomislila sam da su foliranti ili male Maja je to prenela Zvezdanu, jer sam im to i rekla i on meni onda kaže i zakune su deti i majku da dogovor između njih sa njegove strane nije. Zakljao se da nije planirao ovo, ali da i on vidi kao i svi mi da Ana šta god joj on uradio i sa kojim god bio da ona njega i dalje voli i da pored toga što je saznala da je doveo ženu u stan u kojem su bili i dalje voli njega, rekla je Marija. Neću ti dozvoliti ovo, rekla je Ana. Rekao je da je 99,99% siguran da ga voli i da bi mu prišla, zato sam rekla da dokaže. Ti si žena folirant i prevarant, a ne žena mangup. On mi se zakleo i demantovao me da ga voli žena u životu i da ga ova žena ne interesuje, da je gleda jer primećuje da ga ona i dalje želi i voli. Anđela sa onim sinoćnim ponašanjem dokazala da je 3 puta gora od Ane jer je stigla karma i sve ono zašto je optuživala Anu uradila je 3 puta gore, rekla je Marija. Budalo jedno, ja kažem da ga volim, moje emocije su opravdanje, a ona govori da ih nema, rekla je Anđela.